Evo sad kad sam snimao klip u 67 autobus, ovaj vozač prvo snimio klip lepo sa ovim svojim fanovima, a i on meni kaže kao da ja ono, kao ja ne mogu, ne može on od mene da vozi dekoncentrisan, dekoncentrišem ga. Znači, ne mogu da verujem. Da, ali oni kad snimaju Pink ili ovi drugi, znači, to je to. Oni su obezbeđeni, njihovi novinari su obezbeđeni. A ja, ovakav Jedi, nikako ne mogu da dođem do izražaja. Eto, moji fanovi, bit će klip kako me GSP vozač verbalno napao ne može na prva vrata da vozi, a ja sam na druga. Ne mogu da nego centrišne. A on gleda napred, a ja gledam sa strane. Još se smijem, njemu smeta osmeh taj moj. Čist demon ovaj voze, čist demon. Pravi demon.